toliko vremena, ti dalje toliko voliš bebicu. Moguće. Pomiri se s tim da je našao novu ljubav i krenuo dalje. Moguće, pomirila sam se. Ovo je, između ostalog, izjava koju je Teodora danas izjavila. Gde je Teodora uopšte? Dobro, ona je ovo rekla, da ona ne može se pomiriti s tim i da ona vole... Dobro, gledaci se u principu slažu sa tim. Možda su njeni. Ne, u principu se gledaci slažu sa tim, sve mi je jasno. Kako je pitanje glasila? Da li je moguće da posle toliko vremena i dalje voliš bebicu toliko da se pomiriš s tim da je našla novu ljubav i krenula dalje? Moguće, pomirit ću se. Evo, već sam počela da se mirim sa tim. Teodora, ovo si ti izjavila, kao da te citiraju. Pa to sam ja. Pa to smo i ja i Nenad... Tiše, čekaj, Soni! To smo i ja i Nenad rekli kada smo se raspravljali, kada je bila... Juče si rekla li danas, ono ne može se pomiriti s tim... To sam ja rekao kad je lomila slike... Da je nama godinu dana veze i da nam je super. Tako, pa to je nešto što svako normalan može da... Imaš neko pitanje za njih da mogu da čujem nešto, molim te da... Ljudi, u pravu si, ajde... Svako, ne moraš da budeš previše inteligentan da bi provalio da je to... Tako da, time što je lomila slike i što je lomila naše šolje, uzela medvedića i cepala, je pokazala to. Sad, da li je to tako ili ona prebacila, ona kaže da je prebacila, neka bude da je tako. Eto, to je to, Milano, nemam što više da kažem, zadihala sam se, trčala sam. Da, to sam i nekako isto kad je lomila tamo one slike, prvo što je ušla u sobu, počela da cepa slike i da lomi one od ozgleda. Ja sam je rekao to i danas kad je došla posle radija, kad je plakala, kad se izvinila, nema potrebe to da radi. Mislim, ponižava sebe, degradira se bez veze, ovdje da se vređamo. I stignu ovakva pitanja. I danas je nekako iskreno se izvinila, po meni. Jeste. Ja znam kad Miljana plače, tek tako ili onako. To sam ja isto rekao da ona ne plače baš tako često i ja znam kakva je ona kad je ironična. Kad nema slatko nešto ili kad nema što da obuče ili... Mislim da je danas bila iskrena, mislim da je shvatila neke stvari, da nema potrebe da radi. Mića je rekao u jednom trenutku da ja stvarno nemam ništa, nešto zlo da joj želim ovde, da je ja sad tu vređam. Ni Teodora, da. Evo da ti kažu da te volim i da se pomerim sa tim. Ma, ja to ne gledam tako uopšte. Pa to je tako izgledalo. Ja mislim da nju pogode neke stvari, da se seti nečega. Nijedno pitanje ovde nije slučajno. Mislim da je to pogodilo što sam ja, kad je ona vređala Teodoru, ja njoj uzvratio, verovatno nije očekivala. I to malo pre toga, Miljana je ustala ovde, govorila, više ga neću zvati bebica, zvaću ga Nenade, ili kako već, Masanović. Slažem se sa Masanovićem, upravo je. Ona je i danas... Bilo super odnos vaš. Dobro, ali bio je super odnos do sada. Sad ne moraš da budeš ironično, stvarno neću da se svađam s tobom. Jesi, Miljana, i tako. Miljana, ovdje je ironično, 5 godina već. Ona je i danas sama, Miljana, ti si danas sama rekla ispašću ludača, ljubomorna. Ispala sam. Ispala sam. Tako da i ti si sama svesna da si to napravila i da je tako ispalo. Tako da ne znam zašto ti je čudno. Ne može tako nikako da ispade jer ja i dok sam bila u odnosu sa njim, ja sam bila sa drugim muškaricem i nikada me nije zanimao. Ni posle toga. Ni napolju. Ali tvoje postupci, šta si radila, tako govori. Ja kad nekog volim, ej! Ja znam, znam. Ja kad nekog volim, meni ne može niko da stane na put. Ja iskoristim svaku moguću priliku, pogotovo 3,5 meseca. Ali cepala si nikove slike, poklone. 3,5 meseca napolje, nisam imala zašto da se uhvatim. Iskreno, mislila sam da ga to najviše voli, zato što nju voli, naravno. I iz tog razloga sam cepala slike. Bolje da cepam slike nego garderobu, mislim da nije ravnopravno, jer oni ne mogu da uđu tamo, a što bih cepala stvari. Ja sam nju opsovala, on je mene vređao, ja sam se uhvatila za slike i to je to. Kad ja, Miljana Kulić nekog voli, Miljanu Kulić apsolutno niko ne može da spreči i da izabrani bilo šta. Ja ga nikada napolju nisam pozvala, on me napolju nije zanimao, ja ni jedan story njegov nisam videla, ja se nisam pojavljivala na mestama gde je on, ja čak nisam htjela ni da gostujem u emisiji zajedno sa njim, tako da kad sam rekla sa Teodorom, rekla sam ok, rekla sam iz Bebicom, rekla sam nema šta, to će biti totalno neinteresantna emisija, to zna produkcija, tako da ja kad nekog volim i dok ga volim, meni apsolutno ceo svet ne može da stane na put, pa ni roditelji, to sam dokazala i pokazala. Da nekog volim, ja ne bih imala problem sa tim da ustanem i da kažem. Hvala. Ja mislim da tako i treba da ostane, kao što sam mi rekao, nema potrebe da se vređamo, ako ponovo hoće da radi, da poliva, da se... Mislim da nemaš potrebe to da radiš, ja mislim da si danas bila iskrena. Ovo objasnila sam ti i danas i ovih dana, znači nema potrebe... Ja opet kažem, lično mislim stvarno da je danas bila iskrena kada je došla posle radija, stvarno mislim da je bila iskrena, sad nisam ironično uopšte i mislim da je bolje i za tebe i za nas da ostaneš tako. Ok, već smo se dogovorili. Hvala. Pitanje za kumu. Kačavenda, tvoje mišljenje,
Zašto se non stop Luka vrti oko Anđele? Oko? Oko Anđele. Molim. Oko Anđele? Iskreno, ja tu stvarno nisam nešto... Kaže Ena, zato što smo u dilu nas dvoje. Pa, brate, ironično. Dobro, izvini, Knjele. Da li se to misli na sada, ne znam na što je gledalac mislio. Joh, na prošlu sezonu kad nije učestvovao. Ne, mislim na danas, na juče, jer ja to stvarno nigde... Tiše, ljudi! A ti to nisi komentarisala? Ne. Čekajte, ljudi! Ne. Da se muva oko Anđele, ja to stvarno nisam... Nemam pojma. Pa malo, malo, pa dođe, pa sede pored nje ovde. A dobro, on dolazi možda više zbog Sandre i zbog toga. Pa kao sede preko puta da bi video Sandru. E, sad ja ne znam. Možda, gledalac, pazi, ja sam poznata po tome da ja jako dobro pratim, slušam i tako dalje. Tako da možda su mislila se ja nešto primetila kad on dođe ovdje, ali ja zaista nisam. Da on nešto ima neke pretenzije kad je Anđela u pitanju. Pre svega ja bi to rekla Luki broj 1, a broj 2 rekla bi Gastuzu. Nema šanse da bi ja to prećutala. Da čujemo, šta misle gledalci? Ne znam šta je bilo, šta su pričali. Šta pretpostavljaš da misle? Pa to kad ju je prišao, ovaj je sedao napolju sa Snupijem, ovaj je prišao, pričao s njome, sad šta je pričao, ne znam. Pa dobro, ne mogu da to misle, znači mora se zna tema. Ne znam o čemu su pričali, da je tad prišao nje, ona je sama sedao, njih dvoje su bili tu sami sa pričom. Luka, ajde tebe da čujemo. Pa šta da kažem, to je glupost, totalna. Kakva ti je Anđela riba? Ja, Anđela je prelepa devojka, šta, to je normalno, to sam ja već rekao, kao što i Sandra prelepa devojka, kao što i Aleksandra prelepa, ima ovde... Ja se čak izvini, ni ne svećam, recimo da je meni prokomentarizu. Tebe si izostavljaju. Ikada. Mnogo ovde devojaka su lepe na svoj način. Evo ovako, ako se Aneli... Samo sekund. Ako se Aneli seća, to je bilo pre dva dana gde ona celo večer ovde provela. Sela si na moje mesto, Aneli. I onda sam ja seo tamo pored Anđele, nigde nije bilo mesta, rečeno da moram da se... To je bilo u poredak veče na pretresu. Baš tako, Aneli je tada seo... I tada sam pričao sa Slađom, nešto nerezano, Zlatiboru. Danas legla provizija. Pored toga, ovde ako je neko kompetentan da kaže da li uopšte osetio da ja muvam, može to Anđela sada da ustane i da kaže. Ja i Anđela jesmo proveli, ja mislim, jednom ili dva put. Možda 5 minuta, 10. Znaš šta, izvinje Luka, te prekinem, bila sam u jednom društvu, sad sve vreme ono različno. Gde smo komentarisali, bilo je komentara da je on afuran na reality, da gleda reality, da je onako vrlo, kako da kažem... Znači, srce moje kod Sandre, a... Pretenciozno, znaš da je u svim temama i da skače u razne teme, da. Nema, zašto? Prelep su pare. Vraćam i ja film. Svi ti ljudi koji dođu prvi put u reality i jedno 28 puta... Sandra njemu Anđelu recimo nikad nije zamerila, a Enu jeste. Dobro, Sandra isto, Sandra je vrlo oprezna. Svi ti igrači koji dođu prvi put... Opet ustaje kad sam ja tema. A, brate, ja sam ti... Jesi mi bacio rukavicu u lice? Ne, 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 kako ja to radim, ali na tvoj gas, sa tobom volim, ali hoću da vidim dokle možeš da izdržiš sa mnom. Milane, upravo su gledalci, apsolutno, nisu džabe ovo primetili i ja sad kad vratim film jeste. Ovo što sam teo da kažem, svi koji se peru od toga i pravduju nam se unapred, a nikad da ih ne pitamo da li su gledali reality, da li nisu, da li ih zanima, svi lažu, ne možeš da ga ne gledaš i da hoćeš i da nećeš na telefonu, ti Pink non stop iskače i Zadruga i Elite i sve. Napalio se malo Luka na reality. Tiše, ljudi! Nije Anđela jedina, bacio je oko na više devojaka, koristi Sandru kao neku opnu, da je to kao zato i odugovlači sa Sandrom. Sviđa mu se Anđela, hteo bi da bude u toj prvoj temi. Video je sad tu negde da Gastuz i Anđela nisu baš u skladu u ovim trenucima i hteo je tu da se uvali. Primetio sam i ja, sad se sećam, često dolazi tamo kod Anđelinog kreveta. Da, da. Da. Nije bio kod mog kreveta. Pa teo je što ti ne vidiš njega. Ne vidiš, ti ga ne primećuješ, Anđelo. Ti ga ne primećuješ. Teo je, dečko, da bude prva tema. Nikad. Čak i Kera zapalio. Da, i Kera je zapalio, bravo. I Kera je zapalio, pa se posle pravdao, ali ja mislim da će ovdje ipak prirodna selekcija da odluči i da će Luka na kraju da završi sa nekom drugom devojkom. Kako bi on tebe odvalio od baterije, on je uvidio, a ne može. Pa, naravno, ne, na što je mora. On hoće sa mnom, kao da ću on već dva dana meni baca kao vero. Gde ćeš, moj druži? Luka! Šta? Šta kaže za ovo? Pa priča se ovdje svašta, Ivan je prvi koji je ovdje. Moram da te naučim.
kada hoćeš da mi odgovoriš, ne pričaš o mojoj situaciji ili nisam tema. Kad budem bio tema, odgovori na pitanje ovo, pusti Ivana. Priča se ovde svašta. Samo komentar. Pa i ono je, pa onda šta? Priča se ovde svašta, Ivan je potegao ovde čak i neku priču da se ja muvam sa Jelenom, odnosno se meni Jelena sviđa. Stani, da se meni Jelena sviđa. Ovo je takva glupost, čak iz poštovanja prema Gastosu. Juče kad sam kese nosio sam njemu dao da odnese kese. Ko je umro? Sedeo sam sa Anđelom gde smo pričali na temu Gastosa i nje, gde je Gastos bio obavešten, gde sam mu rekao i gde sam sa njim pričao. To je bilo kad je ostalo samo. Brate moj, brate, neko želi da bude bitan, pa čak i preko Gastosa i Anđela, a to nisi ti. Ma dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje, pozdravljam. Kako? Oni njemu i dalje, brate, Sonijeva, njena ruka na Soniju, brate. Naravno, naravno. I dalje si igra sa joystickom Jelena, pa sad ne može, hoće da izađe iz toga, mora da promeni ruka. Eto, Ivan, ja sam rekao. Da li ja mogu ovo da shvatim kao da pojedincima smeta to što si čapio jednu, misli, čapio, približio se najviše ti Sandri. Ribi koju misli da niko ne može prići, koja je najlepša ovde, ubedljivo. Pa dobro, ona je... ima toga? Naravno da ima, naravno da ima toga. A što se tiče Sandre, ja od prvog dana provodim sa njom toliko vremena, znači nisam nikom... Nijedno muškarcu nije dala pristup posle tebi. Pa dobro, i obrnuto je isto. Jeste lepša od Luke, naravno. A provodimo stalno vreme, tako da je ovo glupost uopšte i da komentarišemo, odnosno da dajemo odgovor. Ti ćeš i dalje družiti s Anđelom najnormalnije? Kako ja i Anđela imamo sasvim normalan, korektan odnos, ne odvajamo vreme zajedno da pričamo ili nešto, u prolazu se javimo, čao, čao i to je to. Anđela, aj tebe da čujem. Samo još ovo da kažem, koje prema poštovanje ima posle 20 dana poznanstva prema Gastosu? Koje poštovanje? Koje ti poštovanje? Vidiš da ne zna. Pa bili su bojice o zatvoru. Pa da li ti znaš da on bio da je on stari? Objasni mi. Ove što ti se izvini za Gastosu. Ma daj bre, koje ti na kevu i podrazu. Ej, poštovanje. Jelena se setila koja majka. Ti ne pokazuješ poštovanje prema majci s kojom si meni rekao da se čuje sve najbolje. Prema moje majci sam rekao. A Gastos taj isti je još 2012. 13. dolazio kod mene kući, sedeo kod mene kući i provodio vreme. Da, da, sad mi je jasnije. Baš sam uhtjela da ga pitam. To već jedna ovdjena privata. Ja ne pokazam poštovanje prema tvoj majci. Dobro, ajde, pomirit ću te s Lukom, nemoj da plaći. Šta sam ti uradio ja? Ali on sam ti uvrenio. Ja sam ti zahvalan jer si rekao kako ne pričaš o Sonije. Da li ovdje problem njegov odnos sa Sandrom? Pošto je Sandra... Sandra je kolutka, lijepa, prelijepa i ja mislim da se njih dvoje zaista druže, da lijepo provode vreme zajedno, baš sam joj prije neke tu upadice imala i on kad dođe tu, on sjedi isključivo gleda u Sandru i to su zaista gluposti. Ja, kad se i tu isto. Da, inače jedino kada su juče došli, kad je bilo to sa Snupijem situacija i za prodavnicu, bili ste da zajedno... Baš se potrudio da ti pokažu da nisu ništa radili namjerno i nisu ništa. Naravno, i Sandra i on su... Plano malo, pa dobro. Da, Sandra i on su zajedno došli do mene kad sam bila tamo i to je bilo to. Apsolutno, Luka, niti nikada... Ma tu glupo mi je da komentarišem uopšte, znači. Njih dvoje provode vrijeme i to zaista nema veze ni sa čim. Luka je zaista uvijek fin i ljubazan prema meni, ali na distanci normalnoj i to je to, ništa više. Pa što Ivan rekao da bi... Zaista. Da ne zna ko bi imao želudac da bude s Anđelom, znači Luka bi imao želudac. Pa vjerovatno me ne gleda na taj način, tako ja mislim i ne bih to uopšte komentarišem, a to Ivan rekao i stoji sigurno pri tome što je izgleda. Okej, hvala, idemo dalje. Ne znam, razmislit ću, Anđelo. Pitanje za...